to baš će biti hit. Imam frenicu koja tako si zna nacrtati. Izgleda brutalno. Probaj, znaš ono da bude još, kažem ti, na taj look, blond, što se zblajha i to, probaj obrve napraviti u boji. Isto ovako ko što si sad u smeđoj, napraviš u plavoj, u zelenoj, ja ti imam olovke. Kužiš, znaš kako će hit će izgledat, baš ono drugačije, baš je moderno, fashion i tako dalje. Da. Evo me, ša. Ajmo, mačko. E. Moraš da me paziš tamo, zato što svi su naložili već na mene. Ajde, jel ideš? Kako s cigarom? Ovako, Savi, ajde, požuri. U stvari, ostavi cigaru, ajde. Zapalit ću drugu ispred, a? Ma, da, bre, ajde. Čekaj, čekaj, čekaj. Koliko puta... Ša, dođi. Koliko puta moram da ti kažem... Jebote, vidio. Plavoš od crna ti duša. Navesti mi malo kosu. Kako, brate moj? Šta ti fali kosi? Ajde, ti si žensko, dođi, namesti mi. Namesti brendi ovo. Od silno dobrog izgleda uvek imam tremu u zadruzi. Nešto ba, malo ovo u kraju. Koje kraje? Nemam pojma, brate. Ajmo, brate, da krenemo, žurka. Evo, evo. E, izvedi mi samo drugu cigaru da mogu da popušim. Ne znam šta da radim sa kosom i sa bundom, a čak su mi devojke donele i dve bunde. Tri. Yeah. Bunda, bunda! Vrati brendi bundu, bunda. Joj. Koliko puši? Ma ne, čekaj. Evo ti puši ovo. Ajde, šta davite sada? Ajde, vrati. Čekaj, nisam mi da porebitila bi i kosu. Možda Vanja Mijatović. Krzi slava mi još i ti. Djeco, ti pozri Vanja. Ajde, šta ste htjeli da mi uradite s kosu? Ajde, gospođo, ideš da izdominiraš. Zbog jedne paste. Šta zbog jedne paste? Molim, čekaj, moram početku, ša. Stani, idem početku samo da seknu. Gde žuriš?